pričam vaše komentare za razliku od vas. Jel mogu? Dakle, zaključit ću svoje, da ne kažem, izlaganje. Mladunče Nilskog konja je odano... Mladunče Nilskog konja iz Niša... Nisu bolidi, nego ja jebem, a to boli. Da znaš samo. Ajde, Ivane, završi. Dakle, ponoviću. Pozdrav za sve šetače sa Tašmajda. Dakle, ponoviću. Mladunče Nilskog konja Miljana Kulić je odana svojim roditeljima na prvom mestu. Zato što ih je svaki put ispoštovala kada su joj govorili kako treba da se ponaša. On priča o odanosti prema roditeljima, čovek ne viđa svoja dva deteta. On priča o odanosti njenoj prema njenim roditeljima, čovek ne viđa drugo svoje dete. U ovo, za prvo dete neću da ulazim uopšte u to. U kakvoj odanosti, kako ti možeš uopšte da uzdaneš i da pričaš o nečije odanosti nekom? Ali ajde izvoli. Ajde izvoli to. Ajde izvoli. Ajde izvoli, sedi. Pa šta ti je, Dragana? Ajde izvoli. Što se mešate u njihove stvari? Što se mešate sa u njihove stvari? Sličan se sličnom raduje. Zmara, šta ti je jasno? Pa gde si uzmela? Nisam bila tu u hotelu. I da jesam, ali moram se mešam u vaše zavljanje. Ne znam da nisam. Zmara, pričat ćeš u vlasu. Zmara, šta ti je jecika? Jesi sanjala biće poli organ sinoć? Pa si se uzbudila. Šta je jecika? Šta je jecika? Ti umjesto polom organu svog muža da razmišljaš, ti omićeno polom organu razmišljaš. Nade za nas. Ajmo dalje. Oću kad budu čutali. Znam, ne pada mi na... Ponavljam. Kad god neko priča o drugome, pa i o meni, na ovakvim sastancima... A pričat ću do kraja. Čutim, saslušam. Isti sam učesnik... Pa nije mi Iva, kaži... Isti sam učesnik kao i svi vi ovde. Lady, stani, ali što sad ti pališ? Evo ovako, što ću da kažem. Dirigentu, molim te, ustani! Mako ima pravo da navede koga hoće. A vi ste sujetni jer ne možete da saslušate druge ljude. Vi ovo radite namerno. Možemo i mi ovako non stop da uskačemo. Nema problema, evo uskakat ćemo. Žakulice, kad budeš pričala, ja ću prva da idem za tobom, ja ti uskačem. A evo, ja čekam da imaš ti izlaganje. Ja da ti uskačem ovako. Nisi normalna, žena, šta ti je? Pričat ćeš u live ako sad čekaš da svi završe koji su ispred tebe, razumeš? Strpi se, nemoj da se nerviraš. Sedi, lepša si kad ćutiš. Sedi, vidiš kako ti lepa sad. Baš si fina, samo kada ćutiš. Ovako kada ustaneš, mnogo smaraš. Moraš da obrazložiš bez tuđih dobacivanja i obrazloženja. Tako je. Ja se slažem. Ponavljam, kada vi obrazlažete ono što vam je veliki šef dao kao zadatak, ja ćutim, istrpim, da li me dotiče ili ne dotiče, pa naravno da ne dotiče, te generike ne može da dotakne ništa, jer si ti ušao odano da budeš ovde skot i najgori u ovoj eliti i odano se držiš toga, ali te savršeno boli uvo, jer nemaš ni obraz, ni moral, ni empatiju, ti nemaš ništa osnovno ljudsko što normalan ljudski čovek ima i onda prekrstiš ruke i ovde komentarišeš o nekim normalnim stvarima. Mislim, odano za honorar, prodaješ porodicu, odano za honorar, skrnaviš svoju decu, odano za honorar, skrnaviš i tuđu decu na televiziji, odano sve to radiš. Odan je postao, dragi gledalci, i prema korama od banana, meni je jako drago, evo drži ih u frižideru da vam pokažem. Odano ih čuva, ne znam da leči hemoroide ili šuljeve ovim, ali verujem da je pristrasan postao prema korama od banane i meni je jako drago zbog toga. Pozdrav za sve šetače sa Tašmajdana. Samo posle da ne bude da tebe vređam, zarad ničega. Dara, ne pored DNK na banane. Ovaj...
Ne, ne, ja s njom, ja s dečurujem, nema šta, samo da znaš. Možda i skreneš pažnju. Tako da, mogli smo, s obzirom da Obmet krši pravila velikog šefa i da želi totalnu tišinu u realitiju, da napudi isključivo kad je tišina, ovdje nije pisalo u pismu, nije pisalo da ne možemo da imamo replike i da se ubacujemo uopšte, tako da ja mogu da pričam uporedo koliko god hoću. Izvoli, izvoli. Ajde po tronu, brana. E, sad ću da dodam još tri osobe. Evo Ivan ovaj po tronu. S obzirom, imam pravo, sad me Bojana baš podsjetila kada je ona, navodi više od pet osoba. Samo da nas je Bojana držala 40 minuta. I Miljana koja je 10 osoba navodila. Tako je, Bokice. Dva sata ću da pričam. Hvala Bogu, imamo o čemu da pričam. Dok vi nema kao čemu. Dok ste glupi po kući. Dva sata ću pričam. Kako ne. Još jedan put ponavljam. Dok nisam dobio reč, bila je tišina, niko nikome nije upadao. U pet počinje, Sanja Marinković, ja sam u 5:15 u najveće pegane su biće, ručak i u krevet. I držite još 9 minuta. Vas može da drži ovdje 24 sata, ako ste budale vi sedite. I držite još 9 minuta smo još u lajvu, zato tako li se šeta. I držite. A Ivo šete isto. Gotovo. Da ostane agresivan pa da me ne povuče za ruku ili nogu. Da me ne gorne još koji put. Dok operem su biće pola šest, možda se istuširam, tako da sam u šestu najveća sleeping. Jer pišu veliko pismo da ne smemo da se bacamo. U velikom pismu. U pismu velikog šefa. Ne piše. Gde piše to? Gde piše da ovaj gospodin mora da ima tišinu da pozdravlja da piše Daša Teta Šmajda? Ja bih zamolila moju porodicu da Urošu, koji je jedini ustao od muškaraca, da me brani kada me je ovaj vukao za nogu operisanu i kada me je gurao i kada me je posipao đubretom. Ja bih zamolila mog tatu i moju mamu da Urošu pošalju najlepši poklon, neku lepu majicu i parfem, neki skupocen, jer je jedini muškarac koji je ustao da me brani dok mi je ovaj izvrtao polomljenu nogu, dok me je gurao po podu i udarao u portnu venu, mislimši da ću da umrem, da će trombozu da izazove, ja trombozu više nemam, pijem elikvis čisto preventivno, tako da Urošu, majica i najskupoceni parfem tata, ja bih te zamolila. Što pre... Što pre da stigne? Žana je spavala, Đedović inače biće u ušima, verovatno bi Đedović Miće je bio lepi, Miće je bio u pubu, čovjek nije znao čemu se radi, a ovi ostali, Uroš nije bio tu, ostali se aplodirali, gledali iz kreveta i smejali se kako me vuče za nogu, kako me gura, kako me udara pesnicom. Tako, za jedinog pravog muškarca ovde, Uroša, najlepši, najskupoceni poklon. Kako od moje podrške, molim, sad mi mozak stao, Lili, i moju Sneki, i mog tatu, i moju mamu, sve za Uroša. Sve za Uroša. Mića nije bio tu, Đedović kad stavi čepića ništa ne čuje, Anđelo je bio u odabranima, pretpostavljam da bi skočio. Tako da, molim za Uroša, najlepši pokloni da stignu u što kraćem vremenskom periodu. Hvala! Jer je jedini on koji dok sam umirala od bolova, operisanu nogu u kojoj imam tri, ne šrafa, nego tri pločice, znate svi da sam bila u invalidskim kolicima, izvrtao dok me posipao vodom kako bi me gurnuo, kako bih se sama okliznula. Posipao kesom đubreta, jedino je Uroš kočio, htio je da me izvede na cigaretu, suprotstavio se, tako da za Uroša sve čekam u što kraćem roku, od podrške i od moje porodice. Dakle, Mladunče, Nilsko kita, osim toga što je... Nilsko konja. Kita ti je ustima, znam. Nilsko konja. Osim toga što je opsednuta
svojim bivšim muškarcima... Ja sam mladunčan ilskog konja. Da ponovim, osim toga što je gađala ljude keramičkim šoljama, kamenjem, bubicama, osim toga što je opsednuta polnim organom ove godine... Šta je bio veoma odan kad čovjek nije mogao da ode u spoljni WC i čistio njegova govna dva sata? Može Šako iskren da kaže jesam, ostavio je govna ispred bazena, govna u WC šoli izmet, ja se izvinjavam gledoci, možda ručate, jedete, već ne znam šta radite. Gde je ša odano dva sata da bi čovjek mogao da sede na WC šolju, skupljao govna izmet Ivana Marinkovića, koji se postrao ispred bazena, a ja sam to namjerno radila u konfliktu sa Lepim Mićom, da Miću dovedem do ludila, da Mića ne bi mogao u bazen da se kupa. Ja sam se postrala u bazenu jer znam da Miću to najviše boli kada smo bili u žučnoj raspravi. Tako da, jedino o tim mojim govnjima možete da pričate, a ovo je čovjek koji je ostavio izmet, a zna da mu tu dete prolazi i da dolazi svaki dan u 6:30. Ne znam ko je čistio, moja majka Ša i Lepi Mića su čistili izmet ovog čoveka, koji se postrao WC i izašao. Rekao sam to, već nisi čuo. Postrao WC, dva sata je čistio da bi mogao da sede na usranu WC šolju i da se ne bi ljudi klizali po njegovom izmetu. Ali je pijen bio, verovatno. Šalim se, nije pio u prethodnoj sezoni, ja ne izmišljam i ne lažem i ne bavim se neistinama kao što on izmišlja i laži, govori neistine o meni. Jebo te, krenula si tamo pa se vratila, des. Voleo biti da budem ja pijan dure alkoholičarka. E, Odana je inače... Ali mi se tresu nekada na nervnoj bazi, ne jedem. Na nervnoj bazi, nekada ovako što slušam te generike. Sad će i usta da ti se osuša. Nekada od nemora, tako da možeš da pričaš šta god hoćeš. Vrlovatno kriziram za nečim. I njemu se tresu ruku. To ti je iz iskustva. Pusti samo pesmu. Sad me ništa, sad se uopšte ne stresam. Ti dok jedeš Odana je, najviše je Odana svom sinu Željku kad se setim prošle godine. Kada se mene ljubav trese, uvek kad te noć donese, a ja pored tebe stojim, jedino ljubav nekada može da me onako trese i protrese. Odana je najviše bila Željku prošle godine kada sam ja kuvao ručak za meni i Željka, a ona uhvatila najveću kamenčinu i odvalila glavu Zoli. Tu je najviše bila Odana svom sinu. Normalno. Odana je bila Željku i letos, kada nije mogla da... Njega žena tukla zabeleženo na televiziji i on priča o nekom kamenu budalaštiju. Kamenom nikada. Kako? Jednom kamenom, kad je sjedao s jednom devojkom, neću da ju uzimam usta. Nikada je udarila kamenom usta. On priča o agresiji koji je samo štiklirala. I ko je bio agresivan. Koji je ovde žene patao za vrat, koji je ovde žene gura. Što ne znači da neću još nekog da štikliram. Šta je ovo? Kakav kadar dve divne majke. Slične majke. Odana je firmi za pivo iz Zaječara. Tako je. Odana je apotekarskoj industriji, odnosno farmaciji Beograd ili Galenici. Kako ne? Evo sad ću pokazati čemu sam sve Odana. E, dok nije tu da ponovim. Dakle, Odana je najviše svojim roditeljima koje najviše poštuje na svetu. I jebe se kad god stigne i gde god stigne. Ja radim to isključivo iz ljubavi. 10 godina sam na televiziji. Ne ja se napuli rukom, ne da neću vidjeti. Da. Prema roditeljima, a on pričao na televiziji. Znam da tog čoveka neću vidjeti. Svoju bivšu ženu. Znam da tog čoveka neću vidjeti. Pa čekaj, gde je Odana stoja kao roditelju prema detetu? Znam da neću vidjeti... Ova krizira od jutra sa ove zadnje 3 nedelje. Tako da ne izađem napoli, za 2 meseca se ne iskiram. Sa kim stignem, vodim ljubav ovde. Ovo je moj život. Odana sam kalcijumu. Odana sam AVE, MG plus B6. Magnezijum, vitamin B6. Odana sam glutationu. Odana sam antioksidantu. Nutrient kompleks, odana sam femisanu A, odana sam kvarcetinu kopriva, teranova,
odana sam melatoninu. On mi služi za uspavljivanje, to je jedino što pijem od psihijatrijskih lekova. Na biljnoj bazi melatonin. Jel imaš neke snežna pita kuglice za usta? Odana sam cinku. Odana sam ekomeru, forte. Odana sam magnezijumu citrat. Odana sam tot hemiji gvožđe. O, istina. Izvini mi ona. Odana sam omegi 3. Odana sam kolagenu. Odana sam detrikal 1000 miligrama. I cinku da ne bude cinkar. Odana sam vitaminu C od 1000 miligrama. Preporučila bih vam pušačima 2000 miligrama. To da vam bude doza. Znači 2 od po 1000 miligrama. Ja ne skričem za nju. Pušačima. Aj ljudi koji ne puše. 2000 miligrama. Znači 2 dnevno. Od 1000. Odana sam vitaminu C, cink, D, poliv, sane. Odana sam na upazi od 40 miligrama. Ako nema na upaze, onda kontrol. To je za obnavljanje sluza kože želuca. Odana sam natrofleksu brusnica. Šta bi bilo da je bila negativna anketa? Odana sam, šta je ovo, selenu. Ja pretpostavljam da je selen. Selen je mnogo dobra stvar. Da, odana sam selenu. Odana sam Mac Mirror kompleks. Bio mi je plaćan sekret kada sam došla iz Beča. Međutim, to je od stresa. To je od stresa, mislila sam da sam neku infekciju, ali sam bila na vaginalni cervikalni bris. Sve je pod kontrolom, tako da Mac Mirror Forte nisam ni koristila, dragi gledalci. Mogu ja nešto da dobijem? Odana sam Flogedir Forte, to je ostalo kada su mi polomili prst ovde. I vrat pršljan. Odana sam Centrum u Vumen. Odana sam Fairbank Sup po potrebi. Imaš više povreda nego ja i Stanislav Zajac. Odana sam Dec Soli, dva puta po jedna u vodi. Na 24 sata kada sam imala Escherichia coli. Odana sam ovo je Belly Farm Magna Limuno dok mi nije stigao ovaj pravi. Ovo je Lipsane isto. Odana sam Alfa D3. Da vidimo čemu sam još odana. Samo da znam, Ivan još nije došao izgleda. Ne znam šta još imam. Nema veze, to sam... Odana sam brufenu od 800 za ne daj Bože, dva sam popila. Od početka rijalitija. Smrdi ovo što si razvila, Miljana. Odana sam diklofenu, jer imam, znate da imam ovaj problem sa vratom i ponekad ga popijem. Ovo vam je ljudi sve na upaza i kontrolog, to je za želudac, za obnavljanje sluza kože želuca, pre brufena i pre ovih vitamina. Kontrolog umjesto na upaza ili kontrolog to vam isti k, samo drugo pakovanje, kome više odgovara. Ovo sam isto dobila Escherichiu kad sam imala, nemam pojma ni šta je. Defrinolu, to je verovatno kad sam bila prehlađena na početku realitija. Neoanginu sam jako odana. Popila sam 5, nisam odana jer sam trebala 6 da popijem, njega sam zajebala. Evo ga! Znači dva neoangina, ostala sam, odana sam, 4 sam popila, 2 nisam, neoanginu nisam odana. Fluimucil od 600 za iskašljavanje za pušače. Šta je ovo? Urorek, to je kada sam imala Escherichia coli. Fluimucil od 600, objasnila sam vam, za iskašljavanje. Didermal, ne znam ni zašto je ovo, produkcija mi je dala. Vjerovatno sam imala neki čir ovde od brijanja. Buskopan po potrebi za stomak. Moram da ga posjedujem. Klometor za mučninu. I to je to, u suštini. Ma da se svađate. Ne. Ne, ne. Ima još. Ima. Ima još, čekajte. Ima li sirup za kašlje? Odana sam slikama svog sina koje sam sklonila da mi ne stoje iznad glave i porodice jer sam mislila da ću imati u tom krevetu sam imala odnose sa Darijanom. Pa sam skinula sve slike i rado ih gledam. Da ovde zlobnici ne bi cepali slike mog deteta. Tako da sam odana Željku i svakog dana ga gledam dok vi spavate. Čemu sam još odana? Ključu koji ste razvalili, sanduku. Ključ je ostao od sanduka i njemu sam odana. I odana sam za kraj Flobijanu. Je li to Abela Farm? Nije. Da, Abela Farm, Flobijan. Ste
sestro, vidi kakva ti je reklama. On ti je najpotrebniji. Nastavi da jedeš iz... Najviše je odana svom sinu Željku, to je u pravu, kad umjesto tih slika noću gleda ljude šta rade i pipka ih po nogama i vuče za noge. To je najviše odana, naravno, pod dejstvom alkohola i tableta, kada u jednoj ruci nosi šejker sa pivom, a u drugoj ruci nosi tablete koje konzumira. Najviše odana svojim očima koje su ovako u krst i ne može da hoda. Najviše odana emisijama kada spava u njima zbog korišćenja alkohola i tableta. Pošto ljudi kad me vide napolju kažu, Miljana, je moguće da si toliko lepa? Ja kažem, što? Kaže, ti na kameri ne izgledaš uopšte toliko lepo koliko si lepo uživa. Rekao, što? Kaže, niti ti se vidi boja očiju, niti ti se vidi građa. Nešto da si sva kamera te uništiša. Ja rekao, lepi ljudi, uglavnom ružni ljudi, da ne uredim bilo koga, ispaju da i u fotogenični su. Lepe ljude kamera uništi. Tako da ja vas molim, zoomirajte da gledalci vide da imam zelene oči, prelepe, obrve, lutkica. Usne ću izvaditi, ovaj bio polimer koji se restrovalo ovde. I podići ću grudi, naravno, od dojenja su pale. 40 dana sam dojela Željka, onda sam prestala jer sam imala stresove od dotičnog smrada i nije zdravo bilo da dete uznemiravam, uznemirano mleko da pije dete, pa je krenuo na najskuplju, onu, kako su se zvala one. Da. Najviše odana poker aparatima. Kada svoj novac teško zarađeni u reality umjesto na Željka i kupovinu lažnih vila na Zlatiboru koristi na nedozvoljena sredstva zajedno sa svojim bivšim dečkom i na poker aparate. Ja molim i Lazara da verovatno je na tebe mislio. Nije Lazar, nego diskvalifikovani narkoman. Tako je, diskvalifikovanog narkomana da te tuži, da ima od čega da živi. Da mu ja, da me ne bi molio posle reality, evo ima idealnu priliku i onda te tuži. Najviše odana Filipu Caru kad izgubi sve pare na poker aparatu i ne može kući da ode, jer bi majka ne dozvoljao da uđe u kuću pa mu traži 800 €. Pozdrav za cara. Najviše odana sinu Željku kada na njegov peti rođendan u 7:30 nagovori tadašnjeg momka Nenada Macanovića pod dejstvom alkohola i ne znam još čega, samo sam alkohol video, da odu umjesto sa detetom da ode kući, ona ode da igra poker aparat. I ponovit ću, najviše je odana šoljama kojima je gađala od prvog realitija pa do posljednjeg svakoga, naravno pod dejstvom alkohola i tablete koje propisano pije. Najviše je odana kamenju od velikog šefa Belo koga više nema velike količina kada je udarala ljude u glavu. Najviše je odana bubicama kada je otvarala glave Đedoviću i ostalima. Najviše odana štiklama koje nosi, zato ih ima preko 30, kada je otvarala glave svom bivšem momku. Najviše je odana svojoj majci, koja je, dok je bila prisutna u prošlom realitiju, vodila ljubav i nabadala se na polni organ, dok je nosila majcu 100%. Moja štikla, oko pola tri kako štipnuću te da se ne vidi, znam ja dobro da...